vas ovako 12. Ćao. Čestite. Ispred Privredne komore Srbije da dodeli drugu nagradu. Samo malo ovako. Nagradu treće plasirano dobite. Četvrto plasirano. Hvala. Sigurno i bolje. Preduzeća Gradske pijace. Koliko vam znači tako poslovanje i koliko ti pomažeš u radu? Pa znači nam poslovanje zbog naroda koji se lakše opušta, ne razmišlja više koliko novca ima novčaniku. Hvala Mastercardu i Chipcardu na omogućavanju ovakvih vida plaćanja. Prvenstveno meni znači ja sam mlađa generacija i svi moja generacija plaća više karticama, kraće traje, manje se vremena oduzima, mnogo brže ide. Dosta nam pomaže u poslovanju. Nastavit ćete ovako? Da, naravno nastavit ćemo. Dosta nam znači zato što u poslednje vreme sve više mušterija traži da plati karticom ili desi se da kupe nešto malo i kažu da im ponestaje keša i po mojoj nekoj proceni možda i čak trećina bi mogla, ako saznaju do kraja da će biti, da može da se plaća karticom, platit će i pazarit će više, verovatno. Veći je promet, kažem opet za trećinu i zahvaljujem se Mastercardu i Chipcardu što su omogućili ovako poslovanje. Super nam je ovo, mislim, mi smo utrostručili pazare sada, baš bukvalno, jer ljudi su i dalje, mislim, davno već tražili, ali nikako nismo uvodili, pa evo sad je ovo baš nam značilo. Nastavit ćete naravno. Svakako, svakako. Da li vaše kolege sa pijace, vodeći se vašim poslovanjem, žele i oni da uvedu kartice? Pa pretpostavljam sad posle nagrade, pošto smo mi to razglasili malo pa hvalili se i onda pretpostavljam da će da traži verovatno aparate i tako.